Maja Marinković i Aleks žestoko su se posvađale tokom emisije Zadruga Narod pita, a Marinkovićeva nije štedela loše komentare na račun njene veze sa carem. U jednom trenutku Maja je izrevoltirana negativnim komentarima gledateljke na njen račun, rešila da napusti emisiju, te je besno izjurila iz studija, a kasnije se u emisiju telefonskim putem uključio i sam Filip Car. Iako je i sam iznao svoj stav i komentar, caru kao da to nije bilo dovoljno, te se ubrzo oglasio na Instagramu, a mnogi misle da je poruka namenjena upravo Maji. Ne diraj svoj mir zbog nemira u drugima, ne dozvoli nikome da unese nemir u tvoj život, neka te ne dira ono što bi neko hteo da te dira, poručio je Filip Car. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.